Bolje. Pratim se. Znači, tek kada su u medijima pojavile informacije da smo izvezli više softvera nego malina, onda smo dobili neku pažnju. To je ovako, sticajem okolnosti, ministar Ljajić je tu izjavio kod nas u prostorima kada smo prezentovali softversko rešenje koje smo certifikovali, dobili neke tamo priznanje svejedno od globalne kompanije koja je stavila to u svoj katalog proizvoda i rešenja i sad ga plasira svuda u svetu. I u tom trenutku prva moja reakcija je bila, o Bože mili, kakva izjava, šta ćemo mi da imamo od ovoga. Međutim, ispostavila se potpuno suprotnost, da u tom trenutku su se nekome upalile neke lampice i nešto dalje, i da ne ulazimo u analizu da li je to bilo dobro, loše, ispostavilo se kao rezultat da imamo sada neke mere podrške vlade i tako dalje. S druge strane, IT industrija je sastavni deo industrije privrede. Mi sad imamo, ja bih se osvrnuo istorijski na neke od 60, na neka 3 perioda, ja bih ovo tako da, pošto pričamo mi među nama, da li će otići neki zaključak negdje ili ćemo ponoviti ove reči da svako kaže svoj stav. Ja sam podelio u neka 3 perioda, recimo od 60. do kraja 90. godina, od tamo 2000 do 2012. i recimo 2013. pa do besplatno. Zašto sam podelio ove 3 perioda? Pa tamo negdje, krajem 50-60 su počeli računari da se pojavljaju, da kažem, industrijski neki informacijni sistemi kako zvučali. 90. 2000. što zbog nas i situacije koje smo imali raspada Jugoslavije, raspada tržišta, što do prestanka dominacije onih velikih računara, računskih centara i načina kako su rađeni softveri, pojave PC-a i nekih drugih segmenta. 2000. koje su za nas bile tranzicijne godine, opet se dešava taj neki internet boom i desile su se promene uopšte u konceptu i načinu kako naša IT industrija i mesto informatike uopšte u svetu. I ajde da kažemo od 2012. pa nadalje u smislu kao rađenje svesti u Srbiji o tome da informatika može da bude neka industrija. Tako sam prilike nešto podelio. Sad bih se osvrnuo na par nekih izlaganja. Sticajem okolnosti. Oni što me znaju da ovoj pričam u prvom licu ne da bi istakao, nego da potvrdim to što kažem. Ja sam se 86. godinu školovao u Zagrebu na Vojnom fakultetu, to je bilo Vojno-tehnički fakultet, i dobio sam zvanje softverski, kako sam diplomirani inženjer za softversku podršku, softver support. Znači, zajednica Vojne industrije Jugoslavije, koja je bila 4. izvoznik u svetu oružja, 5. koje god daje, je školovao informatički kadrove, gde je miks, moj planni program koji sam završio, je bio miks između MIT-a i nekog West Pointa. Imali smo ovo što je kolega prikazao 2004. kad ste napravili planni program, mi smo osnovili 86. godine, jednostavno, znači, nije niti išlo toplu vodu, nego vojna industrija imala potrebe za takvim kadrom i škola je takva kadrom. U mojoj generaciji bilo nas 32, koji smo to završili u bivšoj Jugoslavije, od 85. do 92. kad je zbog raspada prestalo školovanje, izašlo je od 250-300 stručnjaka ovakvog profila. Pa je posle računarski fakultet, odnosno CET je pravio 2001. 2. i 3. godine program koji je vrlo sličan sa programom koji imate, tako da i ono što je po meni dobra baza, dobar miks, znači odnosa informatike, odnosno matematike i elektrotehnike. Drugi, po meni zbilja bitna stvar, postoje, pored Beogradskog univerziteta koji vrlo uvažavamo i poštujemo, postoje jaki univerzitet u Nišu, pre svega bila je industrija, elektronska industrija. Meni je žao što Leni nije došao ovde da kaže pogled na fakultet u Nišu. I postoji Novi Sad, univerzitet u Novom Sadu, koji takođe škole odlične kadrove. I imamo i Kragujevac koji škole i kadrove nisu tako sjajni kao sa ovih Beograda, Niša ili Novog Sada, ali nisu ni loši, mogu se do školu. Čisto jedan ostat na celu Srbiju. Sad, vezano za privredu. Profesor Domazek je dao jedan lep posao pitanje zbilja kakav naš obrazovni sistem treba da izbacuje koje kadrove. Mi ako pogledamo strukturu firmi i šta je bio, ajde opet ovo 3 perioda, ne znam, do 90. godina, ta bivša SFRJ imala svoju industriju koja je pravila neke proizvode. I informatika je bila podrška u tim industrijama. Ja sam se zaposlio kao inženjer u vojnoj fabrici u Kragujevcu, koja je bila IBM računarski centar, pored mainframe je bila IBM kupljen, kako se zvala njihova
njihov sistem za upravljanje proizvodnjom, konkretno bio za upravljanje velikoserijskim u metalskom kompleksu i tako dalje, i mi smo praktično prilagođavali taj postojeći ERP, kako god da ga sad zovemo, potrebama vojne fabrike i tako dalje i tako dalje. Znači, mi smo se školovali da prilagođavamo to i da dajemo puni doprinos krajnjem proizvodu tadašnje SFRJ, koji je bio ili puška, posle automobil, zastav ili neke druge industrije koje su radile. Znači, informatika je bila podrška nečemu drugom. Onda smo došli u vreme krize, 90. godina, kada privrede jednostavno nismo imali privrednu aktivnost. I ono što se nama dešava od 90. na ovamo, znači jednostavno mi nemamo čega živjeti. To svi osjećamo kroz to da smo postavili takozvano konzumer društvo. Znači nemamo dodatnu vrednost. Znači nemamo da proizvodimo više ni puške, automobile, evo sad ću krenuti sa Fiatom, nemamo više, ne znam, Nerad i Sartin, poljoprivredu smo imali, sad nas uništavaju kroz jajke i tako dalje, nije bitno, aflatoksine, ali jednostavno, znači, naša privreda, ono od čega mi treba da živimo, to više ne postoji. Odnosno, to se transformisa. Znači, mi sad treba da idemo ka uslugama. I to je sad ta transformacija koju ja dolazim iz privrede, koji dosta radi sa fakultetima, to treba da znate. Znači, dolazimo do toga kakvi sad nama ljudi treba. 2000. godine, pa na ono kad se desili promenu u IT svetu, od interneta, boom, svećate se ove zaštite interneta, pa će svi preko interneta, posle tako da i tako. Znači, mi sad treba da nađemo neko svoje mesto. U sva one ograničenja koje smo svi ovde navili, to je da nas ima, ne znam, 7-8 miliona i tako dalje. I sad tu vidim dva aspekta problema. Jedno je problem države, i opet ajde da svi hvalimo Nebojšu, ja ga mnogo kritikujem, onda ih pohvalim, što je zbilja u kontinuitetu i želi kako to struci, ali zbilja država treba se opredeli šta želi da radi. Ja sam se borio protiv odlaska iz zemlje, dva cimera, jedan živi na Novom Zelanu, sad u Ameriku, ali radi u istu firmu, drugi prošetao se po celom svetu, svi su uglavnom negdje otišli da radi, ja sam ostao ovdje. I ostvarili sebe i profesionalno i porodično. I opet i dalje mislim da ovdje može da se ostvari. Ali je pitanje u kom segmentu i u kom obimu. Zašto ovo pričam? Ja sam se, uvek sam pričao, nisam se školao 25 godina, da odem da radim kao konobar, ne znam šta u svetu. Znači radit ću ono zašto sam se školao. Međutim, zbog propasti koje smo imali 90. i 2000. godine, ispostavlja se da je naš, ako gledamo sada kao zemlju, nismo mogli izvoziti oružje, nismo mogli izvoziti neke druge stvari, izvozili smo kadrove. Ti kadrovi su vratili ovoj zemlji i to je onaj spoljno-trgovinski deficit koji mi stalno imamo, od 2000. na ovom, ajde ne znam šta je bilo pre 2000. Između 3 i 4 milijarde eura svake godine keša, ta naša emigracija, pošalje kući para. Gospodo, to su 4 milijarde eura živih para, koje mi ovde potrošimo. Problem je konzumirati, ne napravimo, pokrijemo ovaj deo. I onda sad država, ja sam kritičar države, kad treba, ali volim svoju zemlju, tu živim, znači treba da kaže, ok, možda mi treba se bavimo školovanjem ljudi. Ako nismo u stanju da sami smislimo proizvod, da napravimo proizvod, znači da napravimo čoveka koji će smisliti proizvod i da proda proizvod po svetu, jer nas ipak ima 7-8 miliona, ajde bar da pravimo ti ljudi, ko smo nekad pravili košarkaša, nego sad ćemo tenisere. U tom segmentu ako država hoće da pomogne i da zaradi pare, da li će te pare zaraditi direktno ili indirektno, direktno u smislu da ona sklopi sa, ne znam, nekim proizvođačima sutra, da nemam pojma, znači s nekim, kao što ste vi pričali, profesore, ko će da pravi taj profit, da li je to domaća firma ili strana, znači nekog ko ima mogućnost da plasira to je jedan segment, ili drugi segment o kojem mi pričamo, mi kao privreda, mi kad imamo mogućnost da negde prodajemo i plasiramo, onda će mi da dođemo na fakultet i kažemo, gospodo, nama treba takav kadar. Sad, znači, to je ono što možda očekujemo državi. I moje sad, ja bih volao da, zato kažem, ne znam kome se obraćamo ovde, da imamo kome ćemo da pošaljemo. Znači, jednostavno država treba da iskoristi i mi sad treba da iskoristimo isto kao struka, svi smo zainteresovani oko toga, da ove mere postice, jedna od start mere posticaja koja se sada promoviše Ministarstvo za ekonomiju i privredu, jeste i obrazovanje. Znači, da vidimo na koji način da se sada animira očigledno i da Ministarstvo za nauku i obrazovanje, ne znam kojom je formalno naziv sad, tehnološki razvoj. Ok, očigledno da je dosta inertniji u odnosu na ovo drugo ministarstvo
dajte da onda što drže promu i njih da eliminiramo. Mi jesmo kukali, ja sam svaki put pričam, ako treba da se vezujemo, da legnemo, ne znam, u Nemeljinu tamo, kao neki drugi radnici što se vezuju za prugu, ako je to način, mislimo da nije način, ali s druge strane da probamo da poruku pošalje na drugi način, na neki drugi kanal. I pitanje pogled privrede. Sad kad dolazimo od pogleda privrede, opet imamo pitanje da li privreda, firma ovde radi, ima svoju osnovnu delatnost, da li je to banka, da li je proizvodnja čelika, ne znam šta se dira, šta mi kao zemlja privređujemo, onda znači treba se školiti ljudi. I onda odnos ovo što ste vi dali ovaj grafikon, potpuno je logično, postoje neke studije, neko sa škole za sistem inženjera, neko za inženjer komunikacije, neko za helpdesk, tamo je ljudi. A vrlo mali segment što jeste logično se škole za razvoj, jer je pitanje šta ćete vi ovde da razvijate za koga. Onda dolaze firme koje ili radi outsourcing, ja kad se radi outsourcing, znači meni su trebali, prvi nivo outsourcinga je bio da su mi trebali inženjeri opšte, kao lekara opšte prakse. Znači, što je, zašto? Da bi mogao da pokrene što je moguće veći portfolio potencijalnih klijenta, bili su mi potrebno znanja opštih tehnologija, .NET, Java i tako dalje. I onda vam svako daje bilo koji posao. Super, ali je margina, profit je najmanji. Kako idete u domensko neko znanje? Da li je domensko vezano za informacijne tehnologije u smislu da bude sad specijaliste za baze podataka ili za neki segment ili vezano za korisničku tehnologiju, da li u pitanju farmacije, autoindustrija, vojna industrija, banke, tako rastu margine, ali je period da to čoveku upotrebite da ga prodate, njegovo znanje, investicije koje vi morate da napravite mnogo veće. Ja sam imao procene tad 2004-2005 kad sam se bavio time, znači nama je trebalo 6 do 18 meseci da čoveka koji izađe ili pogubimo s tržišta ili uzemo s fakulteta da investiramo, da ga dovedemo do nivoa da možemo da ga prodajemo. Mislim, pošto pravimo profit. I onda smo išli na fakultete, to je inicijativa koju ste rekli, da, zato što fakulteti nisu prepoznavali, škole su ljude za kliper koji se nije koristio u poslovnom svetu, kod nas još malo, a kamoli tamo negde preko da prodaje tamo outsourcing, pa smo morali da ih učimo i provodili smo razne zajedničke akcije kako da već na drugoj, trećoj godini fakulteta imamo kontakt sa profesorima i tu išli na ličnu inicijativu, kako da ih pripremimo da što pre budu što je moguće produktivniji kad dođe i počnu da rade za nas. I opet poruka, pošto uglavnom ste sve ovde s fakulteta, svaki put kažem, gospodo, vi brinete o ljudima 4 godine ili 5, a mi treba posle 40 godina da brinemo o njima. Jer 40 godine radni vek u kome mi treba da eksploatišemo njihova znanja i da praktično prodamo njihova znanja da bismo vratili nazad, da opet vi kao fakulteti dobijete poticaj, dobijete budžete da možete da radite dalje. Komentar na privatni fakultet i državni fakultet. Uz dužno poštovanje državnih fakulteta postoje i privatni fakulteti koji su dosta dobri. Mi imamo situaciju da, naravno, svako od nas na ličnoj osnovi ima neko predubeđenje da li je neki fakultet dobar ili loš. Ali nama je bitno samo znanje. Mi znamo da sa državnih fakulteta, naravno, CTF u Beogradu, sa FON u Beogradu, sa Fakultetom tehničkih nauka u Novom Sadu, sa Elektronskom fakultetu u Nišu i sa nekih specifičnih manjih, pošto sticamo u Konstantin Zdragovica, znači tamo PMF škola je solidan kadar u nekom segmentu, škole mašinskih fakultet u industrijskoj inženjeriji, koji škole neki segment i pojedinačno, znači da imate dobar profesorski kadar, vama dolaze neki ljudi. I imate privatne fakultete koji škole odličan kadar. I kakva god treba inicijativa, ja podržam da se izjednače privatni i društveni fakulteti ovo po pitanju statusa studenta i tako dalje. Sada otvorno kažem što god treba, dajte da sednemo da podržimo to. Razumemo da će državni fakultet imati tu bol, što će možda izgubiti neki segment tržišta, ali dajte, svima će biti bolje, jer ćemo dobiti transparentni odnos i konkurentnije tržište, a izgled za sve nas će biti bolje. I evo, znači opet ga ne znam kome se obraćam, Bilje mi nije stvarno, znači ne znam kome se obraćam, mislim da je ključni problem privrede, znači neko ko generiše tražnju za kadrove. I država, znači možemo da idemo opet u dva pravca, to je bio neki zaključak. Jedan pravac jeste da školujemo ljude da ih prodajemo drugim zemljama koji imaju da ih upotrebe, ili da školujemo, pozivam kažem, ili da školujemo ljude koji će naše strane firme koje ovde posluju da ih upotrebe. Ja sam bio veliki protivnik industrijskog pakta i
u Indiji, kako se zove, tehnološki park, kako ga zovu? Veliki protivnik tehnološkog parka jer to pravi Indijci. Rekao sam, gospodu, super. Da li je normalno, da li nama treba indijski kapital ovde da dođe, da na ledini, znamo šta je Indija, napravi IT park. Kaže, oni će samo da rade gradnje. Pa vidim, rekao sam to da će dođe Indijac ovde da zakopa i da napravi neki prostor, ja to vidim drugačije. Kako vidiš? Pa rekao, vidim da će onda napravi 25.000 radnih mesta, ali mi nećemo imati 25.000 inženjera za njih. Prvo, naš sistem ne može da izbaci 25.000, ne znam, vi ste dali neku procenu, ja sam radio 2006-2007, kad sam teo da mi firma porasne na 500 ljudi ovde za outsourcing, pa smo imali smo neke slične analize. To je nemoguća misija, ali dođete do toga, ok, a ko će da donese posao za tih 20.000 ljudi? Nekad jedan inženjer košta 30 do 50.000 evra godišnje, to je neki zavisi šta i kako daje. Neka bude 30.000, jedan inženjer 30.000, 10 inženjera 300.000, 100 inženjera 3 miliona, 1000 inženjera 30 miliona, 10.000 inženjera 300 miliona, 20.000 inženjera 600 miliona eura. Ljudi, ko je to 600 miliona? Znači, ko je to ko će doneti 600 miliona eura godišnje poslova da se odavde radi u svetu? Mi to nemamo, ja ne znam ko to ide. Pogledajte koliko kompanija ima obrt, samo promet 600 miliona eura, a kamo u našim tehnologijama. Ja ne znam koliko je Telekom, ali oni rade neke druge stvari, to znate. Ko će donese ili pola milijarde eura poslova da se odavde to radi? E sad, Indijci to mogu. Znači, oni mogu lepo da dođu, natovare na 2 broda, pošalju ovde 10.000 inženjera, pošto njihov obrazovni sistem izbacio među 100 i 120.000 inženjera godišnje, to su podaci koje ja imam 2003-2004. godine, za sad kakva situacija. To su starije podaci koje ja imam. Znači, oni mogu to da urade. I onda ćemo imati situaciju da će doći Indijci, napraviti će tehnološki park tamo, već ga prave, i kažu, njima nije isplativo da on bude prazan. Kome će da ga daje? Ponudit će ga nama, već ga nama nude, mi nećemo moći da ga napunimo, onda će lepo doći i dotereće svoje ljude, što nije sport. Ali gde smo tu mi? Zato sam protiv. Ali oni će imati magičnu reč, to je gospodo, mi imamo tržište. Oni neće doći ovde, znači ti Indijci neće raditi za srpsko tržište. Oni će raditi i oni imaju problem vremenske zone. To znate vrlo dobro. Znači, indijski outsourcing ima problem 2, 3, 4 različite vremenske zone u odnosu na svoje ključne klijente. I onda će doći državni projekat ovde i kaže, ajmo sad lepo, spuštamo 3, 5, 10.000 inženjera u Srbiju, koja je ista vremenska zona od, ne znam, cela Evropa i gore dole malo šta može se zaključiti. I da radi outsourcing za firme koje su u tim vremenskim zonama. I to je ono što nas čeka. Da li mi možemo da odgovorimo u tom zahtjevu da edukujemo ljudi? I to je sad opet poruka državi. Jer ako ja budem, isto da budem vrlo iskren, da smo mi kao SEKO, koja je globalna kompanija, našli posao za 5.000 inženjera, ja naravno hoću da taj posao radim ovdje, ali ako bi mogli tih 5.000 da nađemo 1.000 inženjera, 4.000 ću da uvezem. To da znate, znači neću da izgubim posao. Isto tako razmišlja neko drugo. Tako da, znači, uz jednu ogradu treba da se bavimo iskupovi, treba malo manje emocije, znači moramo da pričamo, nađemo način kako ćemo da nas neko čuje, da li ćemo opet da se poredimo sa šljivama, malinama ili ćemo da nađemo neki drugi sistem, ne znam, znači očigledno, ali treba da pričamo i treba da ovaj moment koji trenutno postoji u zemlji, jer ako će naše pare kao poreskih obveznih društva, to ste rekli, otići kao podrška IT-u, dajte sad da tražimo ta podrška IT-u koliki segment toga da se skrene ka obrazovanju, jer mi bez školovanih kadrova nemamo šta da radimo na tržištu. Odnosno, uvešćemo Kineze, Indice, Beloruse, Ukrajince, već koga, da bismo mogli da radimo. Tako znači, ključna stvar je posla, ako imamo posla, ako nema posla, gospodo, možemo samo da ugasimo sve. Ja se izvinjam. Hvala lepo. Dakle, evo, interesantno izlaganje. Nećemo još da ugasimo svetlo. Daćemo reč kolegi Draganu Iliću iz pedagoškog fakulteta. Zašto ste izostavili fakultete iz Kosovske Mitrovice? Pa nisam ih svestan. Ništa protiv pravo da kažem. Kolega je isto iskustvo koliko sam shvatila sa kim radite, jel? Da, nisam imao iskustvo, samo to je reći, sam bio u Petim u Kosovske Mitrovice. Zato da se pitam. Ali nisam, to mi je nisam.
sticam okolnosti, pošto sam radio državnom outsourcing firmu i dolazili su u moju firmu ljudi koji završavaju, znači, ljudi su se doseljavali u Kragujevac kad sam radio taj outsourcing da bi radili tu, ali skoro nikom nisam imao koji je završio takav. Dobro, ja sam. To je Hvala, dakle da čujemo šta će nam reći kolega Dragan Ilić iz Pedagoškog društva informatičara.